Gospodine Rizanović, evo nas na mostu Gazela, radovi su u punom jeku. Vi ste nadzor na ovim poslovima ovde, pa da čujemo vaš prvi utisak i prvu informaciju. Kako je krenulo, koji će se poslovi raditi? Vidimo da je zaista most bio propao mnogo. Pa mi smo se bavili nedelju dana, odnosno izvođač sređivanje mosta sa donje strane. Znači od juče smo zatvorili saobraćaj i krenuli smo sa radovima na gornjoj strani mosta, na kolovoznoj konstrukciji. Kao što vidite i to ono što će zabeležiti vaša kamera, poprilično je most bio u lošem stanju, znači da su ovi radovi stvarno bili neophodni, možda su trebali da se dese i pre 10 godina. Znači sve ono što sada radimo jeste u cilju zaštite mosta od daljeg propadanja, odnosno produžavamo se na taj način vek trajanja. Šta će sve biti rađeno? Znači, na gornjem delu mosta se skida asfaltna kolovozna konstrukcija, hidroizolacija koja štiti most od svih atmosferskih uticaja. Upravo se skida asfaltna. Znači, skida se zajedno i asfalt i hidroizolacija. Onda će biti skinuta kompletna pešačka staza. Znači, tu su bile betonske ploče koje, kao što vidite ili ćete vidjeti kasnije, su skroz propale. I znači, tu ide zamjena kompletno i nov asfaltni. Pored toga skidaju se ograde, svetiljke se skidaju, štite se, zaštićuju se i vraćaju se iste. Projektant je predvideo njihovu zamjenu, međutim mi smo još kroz pravljenja tenderske dokumentacije da bi malo napravili uštedu, procenili da stubovi rasvete su u takvom stanju da mogu da nastave da se koriste. Tako da oni neće biti menjani, ali će biti izvršena njihova zaštita. Znači, rekao sam, ograda ide kompletno nova, znači menja se sve i to možete zabeležiti da je ona poprilično protrulala i da nije jednostavno bezbedna tu. Radovi na mostu su uvek složeni, jer očekujete da sve to bude završeno za planiranih 60 dana? Ja stvarno ne očekujem nikakvo iznenađenje ovde. Ono što je projektom predviđeno i tenderskom dokumentacijom, kažem, apsolutno ne očekujem nikakva iznenađenja koje bi eventualno produžili rok. Izvođač je Bau Vesen, da li ima podizvođača? Ne, nema podizvođača, ni zvaničnih, ni nezvaničnih. Pored toga što ima nekih radnika tu iz Pirotu, zvaničnog podizvođača nema. Vaša procena, s obzirom na se nadzor, da je sve krenulo planirano? Početak obećava da će radovi biti u skladu sa zadatom dinamikom, odnosno rokom izvođenja radova. Samo da vreme posluži. Pa eto, prvi dan i meteorolozi najavljaju blagu jesen, čak i zimu. Nadam se, sigurno nećemo ući u zimu, ali eto, jesen ćemo iskoristiti da obavimo ove radove. Sad postoji jedna primetba zašto se radi paralelno na Golemom mostu i ovde. Ja ću da podsjetim, možda je neko pratio celu priču, ovi radovi su trebali da se ovde dešavaju u drugoj polovini maja i juna meseca. Međutim, pravo zaštita ponuđača i sve ostalo nam je potrošilo 3 meseca da se ne vraćamo na tu priču. I eto, došli smo, uhvatili smo, da kažem, zadnji voz da to obavimo ove godine. I da jednostavno direkcija ispuni program rada koji je zadala Skupština opštine Pirot. Ali ćemo imati 2 nova mosta. Pa, znate kako, ovaj most će imati samo ograničenje što se tiče ranga puta. Znači, svaki rang puta ima određeno ograničenje nosivosti, drugog ograničenja neće imati. Hvala lepo i neka se sreća. Hvala i vama na lepim željama.